ne vodim ja Demokratsku stranku koja će biti podrška takozvanom reformatoru i modernizatoru Aleksandru Vučiću. Ja vodim Demokratsku stranku koja veruje da može da pobedi Srpsku naprednu stranku Aleksandra Vučića i da sa te pozicije menja državu. To je naša obaveza. I zato javno i glasno kažem da sa onima koji govore da smo kriminalci, lopovi, da mrzimo svoj narod, ne zbog tih reči, nego zbog onoga što rade, ne možemo da sarađujemo. Ne možemo. Svako ima pravo na greške. Pa i gospodin Vučić, na reči koje je govorio pre 20 godina, kako neko može to da izgovori, ja ne znam. Ali ne verujem da neko nema pravo na grešku. Želim da čujem neizvinjenje što 14 godina nisu uhapšeni ubice Ćuruvije. Želim da čujem izvinjenje onih koji su tad bili vlast i napravili takvu klimu i atmosferu da se to desi, da se zbog toga izvinu, a ne zbog onoga što je Demokratska stranka pokrenula i ljudi koje smo mi postavili na funkcije, a danas nadam se završilo da čekamo presudu. To je Demokratska stranka koju ja želim da vodim. Samo takvu i nijednu drugu.